stomak. Neću, dada! Neći mene Neću, dada, bolje radi žaba i što ne može. Ej! Šta je ovo? A šta je ovo? A šta je ovo? Ovo. Ej, ovo vidi. Teofane. Šta je ovo? Šuti. Ej, bre. Ti. Šta je? Jo, šta je? Doći. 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 Opa. Op. Opa. Aj ljubi tatu. Aj ljubi tatu. Aj, ljubi tatu. A lijepi tatu. Dođi. Aj lepi dagi tata, lepi. Lijepi. Aj lepi dagi. Dođi. Jo, dođi. Idi ljubi tatu, ajde. Kako nećeš, Bona, idi ga ljubi. Idi, kaže, gdje si lepi moj tata? Kaže, gdje si lepi moj tata? A vidi ono gore, vidi. Što sam stala gore? Stefana, šta je ovo? Šta je ovo? Guza, i to je guza. Ko je ono? A šta je ovo? A šta je ono tam? A šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? A ko je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? A ko je ovo? A ovo? A ovo? Dobro, a ovo? A šta je ovo? Stefana, šta je ovo? Vidi. Je li ovo obraz? Tejce, vidi ovo. Pokaže na oko, kaže šta je ovo. Slavko. Pokaže na oko, rekao, ne kaže šta je. Stefane, a šta je ovo? A ne zanima više. Uo. Valjda oko. Je li ovo oko? Šta je ovo? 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 Ovo?